Danas je bio glavni pijačni dan u Staroj Pazovi. Prvi utisak koji smo stekli dolaskom na Zelenu pijacu, nekada omiljeno mesto okupljanja sugrađana, je manji broj kupaca i veće cene nekog povrća. Prodavci se žale na sušu i nisu zadovoljni današnjim pazarom. Nikako, slabo ide. Zašto? Nema naroda. Pa danas nije vruće. Pa nije vruće, ali nema naroda, izvuko se, svi su otišli na godišnje. Pošto je kukuruz, ili što bi mi Sremci rekli kuruz? 4 za 100. Lepo je vreme, zahladilo je, ali malo naroda ima još za sada, kako će biti kasnije, vidjet ćemo. Šta danas imate u ponudi? Imam dobar paradajz, bresku, ovo, bobičasto sve, malina, borovnica, kupina i lepo grožđe grčko je stiglo. Stiglo je i naše domaće, ali nije tako lepo kao ovo grčko. Sugrađani uglavnom kupuju povrće i voće za dnevne potrebe i ne žale se na cene. Malo sve pomalo. Paprike i sad idemo breskve. Kakva je ponuda jutros? Pa normalno, što ja znam, uvek tako, ništa posebno. Evo, kupila paprike. Da će biti za ručak danas. Da punimo paprike, da. Nešto za pripremanje zimnice, jel krenulo već? A nije još ne. Malo. Jel dobra ponuda? Jeste. Jel skupa pijaca? Pa nije, onako. Paradajz je koštao danas od 100 do 220 dinara kilogram. Beli luk 400, crni 60, krompir 80 dinara, tikvice su prodavali za 60. Breskve i nektarine imale su cenu od 30 do 150 dinara. Šljive su prodavali za 80, kajsije više da i nije bilo u ponudi. Kupine su koštale 800, maline 700, a borovnice 1000 dinara. Grožđe je imalo cenu od 200 dinara, a za lubenice je trebalo izdvojiti 30, za dinje 60 dinara po kilogramu. Osim svežeg povrća i voća, zdravo je konzumirati svakodnevno i pčelinje proizvode, pre svega med. Ovog četvrtka pažnju nam je privukao onaj sa Romanije. Crni bor, on je 1500, livada je 1000 i bagnem je 1200. Vidim, imate i propolis kapi, koliko one koštaju? 200 dinara. Zašto su one dobre, da kažemo, gledam? Dobre za gripu, za kašelj, za imunitet i čišćenje krvnih sudova. Ako bude hladna zima, tu su i debele čarape? Sve imamo. Koja je cena čarapa? 800 dinara. Sirevi su na pijaci imali cenu od 400 dinara za kilogram, pa na više. Jaja su prodavali za oko 16 dinara, piletina je koštala 380, mesnata slaninica 1100, dok je za domaće sitne kolače bilo potrebno izdvojiti jednu crvenu.